Ćao, moje krunčarmi. Za neki dobro jutro. Za mene je onako. Šta radite? Da li ste mi dobro i nadam se da ste dalje uz mene i nadam se da ste dalje uz kruničku. Samo sam vas bilo. Ne, ovo nije povreda na radu. Ovo je neka guba tatuaža. Šalim se. E ovako, pošto je mnogo vas želalo da ja vam pričam o... Ne, ono kad. Želalo da ja vam pričam o svom sve drugoj vezi. Iako je to davno prošlo za mene, iako je to nešto što je zaista onako bilo pa, pre 8 godina, da. Htela sam da podelim to sa vama, jer ste još i onda želeli da pričam dosta o tome svemu. I onda, samim tim, danas se gledaš i nešto sa YouTube-a, iskočio mi je moj onaj video, prvi dečko, užas. Znači, prate. Ono, kao, i onda sam htela da vam snimim, pošto ste mi jako, jako dugo tražili da snimim moju video vezano za moju vezu sa Vladom Matovićem. Jako sam se puno dvoumila, da li još je to da iznosim javno, ali s druge strane, mnogi od vas, odnosno neki, većina vas tada u tom periodu je itekako zanimala ta naša veza. Što ne mogu da kažem da je prošla kao prethodna, a to jest kao ona tamo prva, gde bi bio prvi dečko užas. Na suprotno od toga, ali mogu da kažem da je imala puno uspona i padova i mogu da kažem da možete dosta toga da naučite od ove veze. Moje druge veze. Pre svega, Vlada i ja smo se upoznali, verovali ili ne, mislim, kapiram da pola vas nije ni rođeno tad bilo šansi. Jeste rođeno, ali ste bili jako mali. Znači, vas prva pahaljenica kad ste. Ne zajedno, možete je naći dole. Velika većina vas, da kažem, kako bih je sada poznata, to mislim, popularno reći, je tražila da jednostavno ja vama ispričam ta neka dešavanja iz naše veze i samim tim, eto, naše upoznavanje je bilo upoznavanje, ono, je bilo preko MySpace-a. Ko se što će MySpace-a? To je baš zanimljivo. Zanima me ko se još seća celog MySpace i ko se još uopšte seća tog onako kao kvadratića, pa onda dole se onaj koji pratiš. Tako nešto je nevam bilo, nemam pojma. I onda posle toga sam se vratila i smo skočili na Facebook, jer je taj fosa MySpace-a, Facebook postao onako popularan. Nakon toga se inače, pored tih nekih, mislim da su počeli neki kao lajkovi na slike ili tako nešto. I naravno, bila je ta neka moja slika sa plesanja, neka nagužena ili tako nešto strašno. A mislim, nije strašno, zaista se ja se ne levim, ničeg sam radila u životu, čima sam se bavila, jer zaista ništa nelegalno nisam radila, ništa nisam radila što bi nekoga ugrozilo, pre svega. Te s tim, i niti tog posla koji sam radila da bi se izdržavala zbog školovanja. Htela sam da vam kažem da, eto, možda je to bio jedan od okidača da, eto, on meni pošalje to neku poruku. Međutim, to se kasnije, ne znam da tačno, ja se izvinjam, da li tu ili kasnije se nastavila na Facebooku, ali mislim da je tu. Već bilo ugovoreno, kao da se vidimo, tra-la-la, nešto. Tad se sećam, naravno, svi oni koji su možda malo starijih generacija, starijih, mislim starijih, ne znam ja, onih nekih generacija koje ne pamte, Ambis, Splav Ambis i tako dalje, naravno DJ Playa i naravno R&B veče, jeste to da sam bila negde, radila i onda sam izašla. Nakon tog posla, izašle smo nas dve, tri, otišle smo, naravno, plesačice, i otišle smo Goka, ne znam ko i ja. Slahaću se. Nije ni bitno. Uvijek imenujem nekoga i nemam problem sa tim. Tako da, otišle smo na Ambis.
Ambis je splav bio gde se svake nedelje, da kažem, svaka nedelja je bila posvećena kao što su sada Get Low žurke kod, naravno, Dače McDamesa, ljubi brat. Tako su i, eto, tada bile kod DJ Playe i Mede i bile su takođe te neke R&B žurke koje su se organizovale davno, davno, Hipnotiku koji je sada srušen. I sada u, to jest tada u, na Ambisu. I sećam se da je Vladimir bio u tom nekom separeu, ja sam s neki srebrni šešir, totalno, ja sam uvijek se ne izdvajala po svom oblačenju, srebrne neke dole cipelice, na štikle, totalno neki šorc, nešto sam se obila, marsovac neki. I ja, brate, i onda kao on kao, rekao da, i onda tako, čim smo se tako videli, to je nešto bilo, otku znam. Svidalo mi se pre svega, iako je on naravno opet mlađe od mene 3 godine. Naravno, naravno da. Mlađe od mene 3 godine. Je imao jako taj dobar smisao za humor. Imao taj neki, to nešto, iako nije nekako, ne znam, nije ono, možda po svačijem ukusu, ali meni je bio nekako, eto tako, fin. I imao je tu neku dozu dokle eto može da ide sa nekim komentarima, sa nekim pričama i tako dalje. Što se meni jako svidelo. Nakon te večeri smo bili smo zajedno džuskali, predstavili, to bio ogromno sa taj neki separe gde su svi bili tada onako ono. Sećam se bre, tada su počinjali inače i Cvija i Rasta. Tada je Cobi došao u Beograd iz Prokuplja. Tada je počela cela ta neka nova era, da kažem, era. Te ove muzike koje se danas sluša. Tada je počelo sve nekako da se odvija onako kao, kao, tada je sećam se bila pesma Moja jedina i svih vas koji ste tu pesmu, ono, koji ste voleli, koji ste slušali, koji je naravno Vlada izbacio, i Relja. Pozdravim putem i za Relju. Tada su njih dvojica bili u grupi, naravno, i desilo se nešto onako neočekivano, a to je jedan nesrećni slučaj vezano za Relju, ne znam koliko ste upoznati, da je Relja bio upucan, biva, da, biva. Relja je upucan u, mislim, čini mi se čak i na velikom odmoru svoje škole. U svojoj školi, tako što je branio da svoju drugaricu od nekog tamo idiota. I samim tim je se desila ta neka kobna situacija. Tu se desio nekakav, da kažem, mimoilaženje. Relja je naravno posle toga bio dobro, bio je na operaciji i naravno posle toga dolazi do nekog mimoilaženja možda Vladi Relji, u smislu Relja odlazi da snima film Ordinary People i Vlada ostaje naravno sa mnom i tu kreću priče. Naravno, kao i za svakog muškarca koji eto se smuva sa mnom ili postane deo mog života, budu i naravno ono ko me dobro poznaje, on će to, eto da kažem, on će to skontati, ali za nekog ko me ne poznaje jako dobro, bit će sumnjičav. Tako da tu kreću priče, jao, šta ćeš sa prasačicom, šta ćeš ovo, šta ćeš ono, šta ćeš ovako, onako. Međutim, Vlado je na to bio imun, nije baš nešto predstavljao neki problem, ono kao, kao, baš me briga. Tako da smo oni, ja, eto, uplovili u vezu, znala sam tačni datum, majke, znala je bio jul mesec. Jun. Nevermind. Ja inače jako pamtim datume i nevezano samo za to, nego za neke isto bitne stvari života. I sve je bilo bajno. I sve je bilo super, i sve je bilo ekstra, i sve je bilo zaista, zaista onako ono kao u vezi kako bi trebalo da bude. Najviše smo se ono viđali kod mene u stanu, na polju, ne znam, šetnjama i tako dalje, tako dalje. E, onda dolazim trenutak kad treba da se upoznam sa mamom i sa tatom.
Mene naravno uvek svi kada vide i kada pomisle, i mislim kada pomisle, uvek svi kada vide, uvek pomisle da sam neka budi bog s nama. Naravno, to sam već pričala, da postoje ogromne predrasude vezane za mene. Pričala sam vam da postoje, ne znam nijakako, kako, koje kakve, pardon, priče vezane za mene. Postoje različiti oblici priča, priča vezanih za mene, tako da ja se zaista onako niti osvrćem, niti mene to totalno zanima, niti me baš onako ono to da kažem, da se ne izrazim, ali šta brudo, da boli me baš džoka za sve to, ja uvijem. I tako da, totalno mi je ono sve to nekako tada bilo kao, pa zašto ti, tada sam ja bila ona Jelena kao, koja je isterivala pravdu, kao, šta ti meni treba? Aha, ti meni i onda se sve preko tih preko tastature i tako dalje, tako dalje. Međutim, došlo je do trenutka kada je baš nekako onako, pošto je, inače nam je veza bila totalno cool. Bilo je onako, živjeli smo malo kod mene, živjeli, da, zaista živjeli, živjeli, provodili vremen baš onako non stop. Od kad smo legli u krevet, do kad smo ustali i tako dalje, živjeli smo malo kod mene i onda dolazi, kažem, period kada sam se upoznala s njegovom majkom, s njegovim tatom i mogu da kažem da je to za mene bio onako malo izazvano šok period. Tako da mogu da vam kažem da je pre svega, onako, naravno, majka kao majka, pozdrav za Mladenku ovim putem, jer sam se baš pre par dana mi je poslala poruku na Facebooku, pre 2-3 dana. I žena je ostala ista, neverovatna žena, kao i tad, to je bilo pre 11 godina, pre 10 godina. Lažem, 8, 8, izvinite, osmica. Osam, osmica, osmica godina. Nakon toga je jednostavno došlo onako ispitivanje, taka, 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 pa kao, a čime ti je ovo, a kako ovo, a zašto igraš, a zašto ovo, zašto ono, aha, a kako stigneš da studiraš, a ja sam se imam osjetila kao, wait a minute. Malo sam se osjetila kao neko ko, eto, možda čak ipak ne pripada toj porodici. A znate šta je najgore? Najgore osjećati se tako onako bespomoćno. Najgore osjećati se kada ne pripadaš negdje. Ali, nakon nekog vremena, ja ne znam kako ja tu uspevam. Mislim, znam ja kako ja tu uspevam, ali to mi se desilo i u toj prvoj vezi. Ja pridobijem simpatije, da kažem, normalno, ponašajući se normalno kakva jesam. Ja jesam hiperaktivna, ja jesam nekad onako, wow, džangrizava, nekad, ali to sam ja. Jednostavno, budite ono što jeste. Ja nisam njam, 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 da ja sam ti, ne, ja sam njam. Trepavičica mu se pokvarila, ups, usnice. Ma daj, nemoj da me zajebavaš, bre. Nego jednostavno, budi ono što jesi. Znači, da li u vezi, da li u društvu, to jest u prijateljstvu. I samo je poenta budi ono što jesi. Jer jednostavno, ja sam tako prebijala kroz život. Bila sam ono što jesam i samim tim sam kod ljudi kod kojih je trebalo i koji su mi bili bliski, ne zanimaju mi i oni ostali, ja sam pridobijala, da kažem, simpatije. Ne simpatije, nego iskreno osjećanje ono koje sam ja davala. Znači, dobijala sam za uzvrat. U tom smislu govorim. U tu ženu sam ja jako, da kažem, mentalno napredovala. Ta žena mi je otvorila oči za mnoge stvari. I Vlada je često, a kao mama, nema da daviš ovo, ono. I stalno kada nešto krenemo da pričamo, Vlada bi se pozvala kao, ajmo napolje, ajmo napolje, napolje, negdje da idemo i tako dalje. Zaista, moram da kažem da je Vlada bio jedan, da, nijedan, on je bio okidač za upisivanje mog drugog fakulteta. Što je meni jako drago, jer ipak pred sebe, opet, iako je mlađi od mene, bavio se muzikom, ali to tad nije bilo kao što su tada, mislim, nakon toga postali elitni odredi.
I samim tim bavio sam muzikom i volao je mnogo da igra igrice. I kao, zašto ti ne bi, kažu, pisala, pošto znao je da znam da slikam i da crtam, zašto ti, kaže, ne bi pisala modni dizajn? Kao, pa ono, kao šta ćeš, kao sam, samo sa engleskim. I ono kao, da, okej. I onda sam krenula, rekao, pa dobro, ali kako, ja to ništa nisam znala. I onda mi je on uputio preko svoje kume, Goce, koja je tada radila kao profesor. I samim tim sam, ona rekla, tad i tad je upisni rok, drugi upisni rok je bio. Znači drugi, prvi je tipa bio u junu, ovaj je bio krajem juna. I ostalo je još 10 mesta. Od tih 10 mesta jedno je samo bilo na budžetu, a ostalih 9 je bilo na samofinansirajućem. To je bila Krfska ulica broj 7, to možete provjeriti u Beogradu, naravno. I krećem ja kao, treba da se spremim za prijemni ispit. Kakav, kaže na meni. I ovako, i ovo ti je pao s papira. Šta kaže, šta radila? Pao s papiru. To bi onaj žuti papir što se uvija, ono, bukvalno kad dodajete kod mesara, ono, ni u to se ne uvija. Znači, onaj papir koji je... E, sad taj paus papir imaš postavku, imaš grčku glavu, imaš, ne znam ja, neke predmete i sad uzmeš ugalj. Rekao, šta uzmeš? Naravno, ugalj. Ugalj. Jelena, ugalj, kao što uzimaš olovku, tako uzimaš ugalj. Jedna sam krenula da smem, jer ja ugalj u životu uzmem, ono, duh, pukne. Ja stvarno nikada u životu nisam slikala ulje, crtala uljem. I sad kao krenem i kao, ne, to tako, t. I onda krenem da ga nekako, ne znam, nije, da ga hendlujem, da kako, šta da radim sa njim, šta, kako se kog. Nije ni bitno nešto i tu tako nešto krenem. I onda sam samo, ja se samo iznerviram i sam, ma neću više, ne mogu. I on kao, dobro, ajde, lagano, ne moraš sad. Kao, večeras ćeš, pošto ti je prijemni za 2 dana, jel te? Ja sam bila iz fazona, ono, kao, ma jako, ono, kao, ljudi se spremaju po 6 meseci za to i tako nešto, tako, ja šta, ja sad, kao, da se guzim tu, ali kao, okej, nema šta da izgubim, zašto da ne? Onda smo otišli uveče kod njega u atelje, naravno, gde njegova majka slika, gde, inače, i on slika. Duše, ne znam, mislim da je u tom periodu je stagnirao, nije prestao da slika, počeo sa muzikom da radi i tako dalje. I ja sam bila iz fazona kao, ajmo. Inače, sećam se tog trenutka kada smo uzeli i kada je on... Ne, šetali smo se kriz Mihajlovom i u Nike bazu su postojale onako crne patike, duboke, sa zlatnim, onim zlatnim znakom, crne kožne, sa zlatnim đonom, zlatnim znakom i zlatnim bodljama. Ja, rekao, vrh, kako su dobre, uzmi ih i on ih je kupio. Jao, kako su bile dobre, jao, sad kad se sjetim. I bile su baš onako, ono, svemirske, baš su bile onako super. I otišla, odlazimo, apropo ove priče sad, i odlazimo u atelje gde ja, eto, pokušavam da se borim sa onim paus papirom i sa onim ugljem i grčka glava, pošto imala je, naravno, nekoliko grčkih glava kod njega u ateljevu. I krećem tamo, ono, pa lomim panu, pa juuuj, samo pošaljem poruku, ja ne mogu. Ja ne mogu. Ja ne mogu. I totalno. I on kaže, sačekaj, sad ću da dođem. I onda ja, ne, uradila sam ja to, ali nisam imala strpljenja, to se kaže radi po 6 sati. Ja nisam imala, ljudi, strpljenja više od sat vremena. Mislim, ja to završavam za sat vremena, nemam tu šta da ja tu picanim, dvojim ovde, da stavim mašnice, da radim ovde neke perlice, da ovde, ne. Znači, prosto i jednostavno i sve radim odokativno. Kaže, trebaš da imaš, kako se zove onaj, vizir. Čega je rekao? Vizir. A da šta je vizir? Da šta je vizir? Vizir je nešto poput ovoga. A, mislim, nije olovka, ali je. Ti pomoću njega, naravno, ja to nisam znala. Ja se izvinjavam što ismevam sada na ovaj način, ali jednostavno tad sam bila zaista duduk. I pomoću njega ti jednostavno meriš koliko, na primjer, evo, mojih glava odavde, koliko mojih glava, jedna, dve, ovako u ruku, jedna, znači jedna, dve, staju, na primjer, na taj papir gde bi ti to, naravno, ovaj, oslikao. Jer sam imala blage veze šta je vizir. Jedva sam i ugalj držala. Sve u svemu. I on dolazi po mene i kao, ajde, prvo probaj ovo. I ovako mi baci, ovako, ono patike.
I imali smo iste patike, ono, ja otvaram, ono, te, i zna ih vas za te crne patike. I onda su tako furali zajedno tamo po kraju patike, ja, pa sam pljeskala po njim, ono, bilo je baš super, onako, baš je bilo lepo. I naravno, nakon 2 dana, ja imam, kako se zove, prijemni ispit, sećam se, bio Biggs, naravno, kasnije na prijemni ispit, da. Oni su tamo svi omot vređali tamo, gde je ona grčka glava tamo, pošto je ona grčka glava i još neke postavke. On je rekao, čekaj ću ti, je rekao, važi. Inače se radi taj prijemni 4 sata. Ja sam bila gotova nakon sat vremena, sat i po. Išlo mi se u WC, bila sam gladna. Ja sam zovnula profesorku, koja mi posle nakon toga naravno predavala. Ja sam završila. Kaže, molim? I onda ovako stala i kao, jeste sigurni da ste završili, naravno, sve na vi? Ja sam rekla, da, ja rekao, ja sam završila, rekao, idem iz traku veća, zaista, rekao, mogu sam rada. I ona počela žena, bože, bože, sačuvaj. A bože, sačuvaj, eto. I počela žena da se smeje i jednostavno, ja sam, eto, tako, I ona kaže, važi, važi, okej, ništa, samo predajte tamo i fiksirajte. Ja rekao, šta da radimo? Kaže, pa fiksirajte vaš rad. Dajte, ja ću odmah fiksirati. Žena je skontala da ja ne znam šta znači fiksirati. Eto, toliko o mom upisivanju. I naravno, fiksiranje znači uzeti lak za kosu, ceo rad, isprskati da se naravno taj ugalj ne bi sam razmazao preko papira i ostavila sam. Nakon 2 dana ja sam otišla za Banja Luku da radim. Vladimir je bio na internetu, zvao me posle 2 dana i rekao, matora! Ja sam rekla, šta ti? Upala zija budžet! I ja kao, wow, ajde, neko ne zajebavaj me, kao, da! Ja, to je bio haos. Rekao, me zajebavaš, kaže, ba uđi na internet, gde da uđe, kakav internet, ja onako sam u haosu, ujutru, ne znam gde se nalazim, ona bukvalno radila. Sjećam se, tad sam u Banja Luci, radila sa Gogom, pozdrav za velikih za Banja Luku i pozdrav za Gogo ovim prilikom, ako uopšte i kako gleda. I Goga bila jedna mojih najboljih drugarica jedno vreme. I samim tim ja ulazim i zaista vidim, zato kao što sam rekla, bilo je 10 mesta, to jedno je bilo na budžetu i to jednostavno ja ugrabila. Tako da da, hvala mu puno na tome i to je bilo onako neka, eto, sve u svemu, gde počinje problem? Problem počinje uglavnom što se tiče mog posla. Sve su to nekako lepi trenuci provedeni, sve to onako super, sve to onako jako divno i baš onako imali smo zajedno svoje snimke, klipove. A znate kako je to kod, mislim, znate već svi kako je to kod nas, svi koji vide da ste uspešni, da ste zaljubljeni, da ste u neku ruku, da ste onako i različiti, da jednostavno ste zadovoljni svojim životom. Evo, na primjer, kao što sam ja sad zadovoljna jako svojim životom i mestom gde se nalazim, mestom gde ću možda provesti neko vreme, duže vreme. Ljudi počinju da mnogo pričaju, ljudi počinju mnogo da spekulišu, počinju mnogo da se mešaju, počinju mnogo da... Mnogo počinju da tako, eto, da se palme, kreću opet poruke, opet kreću, ne znam, ja, ne znam što se tiče igranja, aha, ti si ovako, ti si ovako, a šta ćeš ti sa njom, ti si bolji, ti si muzičar, tad je on već jako tako lepo, fino počeo da se bavi sa muzikom. I onda krećeš pogotovo, na primjer, te devojke s kojima si imala problem, eto tako kao, eto, bace rovca, daju broj telefona, daju se, ali naravno, kod Vladimira i mene je to sve bilo lako na dlanu, jer jednostavno, a one šifre, one, ne, od Facebooka, te ono, telefona, to nije postala šifra, to je druže, ja danas dalje nemam šifra na telefonu, ali možda mi otvorim kako god. Tako da, jer ja nemam šta da krijem što se tiče svog dečka i što se tiče svega toga, tako da, pre svega je meni u samoj toj vezi bilo potrebna iskrenost i bilo potrebno poverenje. Međutim, nakon nekog vremena, oni žele da ja što manje radim. Što manje putujem, jer želi što više vremena provede sa mnom, tra-la-la-la-la-la. I ovo ću vam podeliti na 2 dela, jer je jako posto toga potresnija priča, malo onako, Oh!
malo onako, šta sam sve preživjela, to je strašno. Pored toga svega, ja krećem onako manje da radim, naravno manje su mi prihodi, jer ja sam naravno mnogo zarađivala preko plesa, zaista dosta. I što se tiče i stana, što se tiče i svega, i što se tiče, ono, jebi ga, ne, ja sam iz Čačka, ne, moji ne mogu da meni da priušte, i onda jednostavno na taj način, neki taj, neki lakši način, da kažem, da mi najmanje vremena oduzima, da više imam vremena za faks i za sve ostalo. Ja sam bukvalno zarađivala sedmično kao neko dve prosečne plate, na primjer, ili prosečnu srpsku platu, na primjer. Da sam ja mogla da je sedmično isplatim sve moguće i dažbine i dugovanja i onda naravno od svega toga ostalog i da živim u Beogradu jer se zna da je do Beograda dosta skuplje Čačka. I onda samim tim to sve kreće da se smanjuje. Međutim, pored njega ja to nisam osetila, iskreno ne mogu da kažem, zato što jednostavno živjeli smo zajedno, zajedno smo pravili, kuvali, zajedno smo, eto, a ja krećem da plešem u Beogradu. I tu počinje, mogu da kažem, moja neka beogradska, ne beogradska, ali beogradska karijera plesanja, gde me ljudi sve više i više spoznaje, u smislu, znali su i tada za mene, kao, jer sam jedina bila istetovirana igračica, da. I ovaj, to je ona istetovirana, to je ona istetovirana s čudnim frizurama i tako dalje. To znam sve po onim, da sam mlađi, po mlađim generacijama i tako dalje. Ali ovaj, sve ostalo je nekako, ono, dolazi, malo je to već, prelaziš na ultimatum i prelaziš na neke pristaješ na neke stvari, ali dobro, ja to gledam u neku ruku kao nešto dobro što mi se desilo. I samim tim, ja krećem da radim u Beogradu. Krećem prvenstveno da radim na splavu Black Watch i to zima, sećam se zimska sezona da je bila. I tu kreće celokupan drugačiji život, zavezano sa mnom i sa njim. I nakon toga, eto, ja bih, ne znam bih sad prekinula, ali ostavila bih vas malo u nedoumici šta i kako se desilo, zato što je već i za pola sata, ne želim da zadržavam više od pola sata vezano za ovu priču, trenutno, zato što kasnije ide jako, jako, jako kompleksan period, jer kada bi krenula da vam sada objašnjam sve to kako i šta, zaista bi trajalo jedno dva sata. Sve u svemu, počinjemo opet na svemu da živimo zajedno, čas živimo oko njega, čas živimo oko njegovih, čas kod njega, pa čas kod njegovih. I tako, on je dosta radio na muzici, radio je toko, ono, ja sam, eto, kada sam radila sam naravno na Blade Watchu. I to je to, uglavnom to, tako nam se nekako, i uvijek nam se tako sve život, sve, da kažem, život onako, i opet na neki mir, ali uvek je tako postojalo nešto kao, pa, ja bih volila kada bi ti skroz prestala da radiš, ja bih volila ovo, ja bih ovo dobro, ja bih volila 300 miliona eura, razumeš, ali jebi ga, mora da se radi. Tako da, ovaj, s neke strane, ovaj, možda ta nekako počela presija da se vrši, ali sam pristala na to, kao što sam rekla, pristala sam na to da, eto, na neki način pređem sa dostave višeg finansijskog samostalnog stanja na dosta niži. Ali opet nikada, nikada, nikada nisam to osjetila u smislu par njega, jer sve što ikada je imao i sve što je što ikada je ponašao se zaista kao pravi muškarac, moram da kažem, ali opet je to meni u glavi, ja sam navikla da budem samostalna, ja sam navikla da nekako, opet je to meni malo smetalo, no ovaj, tu već počinju zavrzlame i tu već počinju ovaj, veliki problemi i tu već počinje se ono što se možda zatrpavalo ili zataškavalo i stavljalo po tepih svo ono vreme, to je sve ono vreme koje, eto, je bilo između i, eto, to su, eto, već postojali neki problemi gde bih vam pričala u drugom videu i kako se, naravno, naša veza prvi put završila, drugi put i treći put konačno. Ali treći put, naravno, posle te famozne pesme kao Kokain. To je moj bio prvi spot koji sam trebala da uradim. Prvi spot, inače, koji sam trebala da uradim jeste bio za pokojnog Grua. I dalje me žele. Imam 30. kusur i dalje me žele. Međutim, vlada se nije složio sa tim. On je želao da ja budem kod njega u spotu, da budem njegova devojka u spotu i tako dalje.
I naravno da sam na to pristala, ubrzo nakon toga. Naravno, tu postoji mnogo velika dešavanja. Dolazi kako Kain, pesma, i tu sam, naravno, svi to možete da vidite. Ukucajte kako Kain da vidite, na što sam ličila tad. Ha! Šalim se, samo nisam imala usne. Kao što vidite. Obrojit možda malo drugačije. Šalim se to obirane. Drugačiju kosu. Izbrijano ovako, skoro do te kikice. No, nebitno, To je bio lep neki period, ali posle sada ovog perioda koji sam vam ispričala, ide malo loši period. I razlog našeg raskida. Tako da vas neću više držati. Ko bude želao da sluša, slušat će. Ko ne bude želao da sluša, eto, jednostavno, može da onako ode sada sa profila, jer jednostavno ja sad pričam neku priču koja je za mene jako onako tada bila jako potresna i jako dirljiva i jednostavno je bila tada predstavljala ceo moj u smislu život. Ja živim za to. Ja sam patila posle 3 godine veze, ja sam patila još 3 godine. Znači to je bilo Ja sam zaista bila onako malo šululu što se toga tiče, tako da eto, žela bih samo da shvatite tu moju emociju na pravi način, da shvatite da to nije nikakva sprdnja niti bilo šta, nego jednostavno to je tako. A drugo što volio bih da pogledate i sljedeći deo koji ću vam snimiti najvjerojatnije sutra ili čak preko sutra. Tako da budete skroz upućeni u celokupnu priču vezano sa mene i Vladu i skroz upućeni u sve to što se dešavalo. Tako da, toliko o tome za sad. Ovo će biti part 1, a part 2 očekujte za dan dva. Ok? Ćao! Volim vas!